Velika Britanija ima veliku bazu vojnu u Kanadi. Sada su krenuli da 1000 tenkova iz te baze prebace u Oman. Planiraju da tu ukotve i svoje nosače aviona, da prebace avijaciju. Oman treba da bude baza odakle bi se krenulo na Iran. O Bože, da li će ostati nešto od Omana ako se to dogodi? Jer ako krenu na Iran, reagovat će i Kina i Rusija. A Oman je tako mala država i fina. Baš je ta ucena nije odgovarala. Ako šejk Omana bude imao hrabrosti, spaše narod. A ako ne, nestaće omanska država i nestaće njegova kraljevska kuća.